Za mnom su gorele šume i put. Zmija nisam da i rep u zemlju uvuče. Zubi su mi se klatili, ali sam na kurjaka ličio. Daleko za leđima u torovima ostade pusto i mir. A čovek umire jedino kad mora i kad neće. Iako mi je brada do 7. rebra duga, noge su mogle da nose nju i nož. Moram iduće noći da pregazim Moravu, jer odozgo ništa ni da šuše. Otišla. Mir i mrak. Ja sam ti sada reka što je presušila. Suvih, rundevih obala, a na dnu se crne obloci. Hala si ti, Bože, bezdušan. Trebalo bi te 101 godinu zatvoriti u Gurgusovačku tamnicu. Niti sam ti sine na krst razapeo, niti sam ti manastire rušio, niti sam stoci izvore mutio. Može biti da mi samo na bradi zavidiš. Čovek nije ni mrav, ni ptica. Čovek hoće bar onoliko koliko si bubama dao, da se množi toliko da nikad ne može da ugine. Srbice je livada koju reka plavi kad god zacvete. Mi se više semenjem ne množimo. Iz korenja nekog ničega. A zemlju sile nisu još tako duboko zaorale i nas sasvim iščupale. Da bismo živeli, bi se žilama kalemili. Ja ne stigoh ni to. Suđe je presudiše da ne ostavim ni ime, ni unuke da me žale. Raspričao sam se, a žalost me saleći. I žuri mi se, skoro će noć. Vreme mi je da pregazim Moravu. Čuj me, nasledniče. Kajem se što ti ovo pričam, jer ćeš pomisliti da sam grden, lažav i crni razvratnik. Izići ću iz podruma. Ući ću u Jabučar da malo postojim kao da biram pravac. Svi su putevi moji, svi su isti. I svaki mogu da pođe. Ići ću jarkom, iako je tama da me ne prepoznaju seljaci u opustelim sokacima kojima poslednjih dana najviše mrtvi prelaze. Dugo ću stajati na obali. Pre mnogo godina tu sam ja po mladom ledu prešao reku. Vrbe s jednom jedinom granom nema više. Morava je pojela snijegu. Moraš, reći ću sebi, moraš poslednji put.